Pa dobro, malo nam je pritiskao ako i ono. Ali dobro, šalim se, svaka čast, izuzetno velika čast za nas sve i nadam se da ćemo imati jedan odavljiv za ekipu. Razmisliš li individualnim priznanjima, do sad si bio najkorisniji igrač turnira, pa vidimo dijeli se malo minutaža, nama je bar žao, tebi. To se, to se ne gleda tako, to, na kraju se sve to samo iskristališe i dođe sve to na svoje. To je nebitno. Pa lepo je jeviti i dete. To ide, ne možeš se jeviti za... i da izgubiš. Po medijima si, ne samo našim, nego stranim, prva zvezda šampionata. Pretpostavljam, čitaš ti Amerikanci, pišu o tebi i sve. Prve tri utakmice čitamo. Mislim da kad izađemo na teren i u stvari kad dođemo dva sata pre utakmice, mi imamo naš plan, igramo tako i to je to. Imamo previše igrača koji mogu individualno dođu do koša i to je prednost u odnosu na prethodne godine. Ovo je sigurno jedna od velikih prednosti koju imamo uz timsku igru koja je raskrasila. Ustao svoj kvalitet.